Studije na Fakultetu informacijonih tehnologija sam izabrao iz dva razloga. Prvi razlog je taj što se radi po najsavremenijem nastavnom planu i programu, dok je drugi pružanje praktičnog znanja, što je jako važno u IT struci. Sa današnje tačke gledišta, studije na fakultetu su mi jako pomogle jer su mi pružile odgovarajuće znanje i veštine koje su mi pomogle da odmah nakon studija nađem posao. Inženjer informacijonih tehnologija radi na IT infrastrukturi primenjivanjem savremenih softverskih metoda i tehnologija, a paralelno učestvuje i u svim fazama razvoja softvera, od dizajniranja i konstruisanja softvera pa sve do testiranja i održavanja istog. Budućim IT brucošima bih poručio da ovaj posao ne rade samo zbog novca, već da vole i razumeju to što rade. Takođe bih im poručio da se maksimalno trude i uspeh će već sam doći.